sam 1971. godine, iz Valjeva sam rodom. Sa svojih 17 godina sam ušao u svet raznoraznih opijata, naravno sa tom prvom kao bejagi najbezazlenijom drogom travom, i tu negde do 33. godine sam koristio alkohol, tablete, raznorazne opijate i naravno travu uvek. 33. godine, to je bila 2004. sam se obratio za pomoć u Crnu Reku, otacu Branislavu Peranoviću, i tu sam već shvatio lepotu jednog prostog, mirnog, tihog života u planini pored Svetinje, i negde 2005-2006. godine sam već počeo malo da se bavim sa ljudima. Prvo sam organizovao radne grupe, bio sam i neki kao house majstor, domar, pa ekonom, i onda tamo negde 2006. kad smo prvi put došli ovde u Dvorsku, sam bio kao i neko ko je malo više radio sa ljudima, savjetovao ih, objašnjavao kako sam ja prebrodio to što sada oni, na što oni nailaze, da li je to fizička, psihička kriza, ideja o odlasku kući. Nagovarao sam im da ostanu, neki su ostali, sa nekima sam i dan danas prijatelj, neki su loše, neki su se i upokojili od tog vremena do danas, dosta njih je. Hoćeš nam nešto reći o ovom mestu ovde? Ti si upravnik ovog centra. Mi smo ovde došli 2017. godine, do tada smo bili pod, da kažem, patronatom Eparhije Raško-Prizrenske. Osnivač centra je bila Eparhija Raško-Prizrenska. Kada nam je dole Centar Preobraženja. Centar se tada zvao Sretenje. Sretenje se zvao. I posle nam je monah Arsenije bio kum i nadenuo, predložio par imena, i nama je se najviše svidelo ime Preobraženje, i mi smo njega obavestili da smo se odlučili da se to zove Preobraženje. I od tada, kada smo se premestili ovde, napravili smo udruženje građana za borbu protiv narkomanije i ostalih vidova zavisnosti i preobraženja. To je bilo 2017. i od tad pa do danas ovde, ja kao upravnik, Denis Simonovski kao moj pomoćnik i dosta tih momaka koji ostanu duže i kvalifikuju se, pomažemo, pa da kažem jedni drugima, najviše savjetima, primjerom. Pripomoć naša je na te momke, negde i svojim primjerom, negde i primjerom tih starijih koji su duže ostali, nekako nagovorimo i obodrimo da ne postoji instant rešenje, da je potrebno vreme, kod nas se ostaje do 3 godine, i kada oni vide, kao što ste vidjeli dvojicu, trojicu momaka, sada su došli u goste, kad oni vide čovjeka koji je straight 10 godina, kad vide ovoga koji je tu 2 godine pa već odlazi kući na vikende, tako, mnogi oni se odluče da krenu tim putem. Kakvi su rezultati vaši što se tiče njih, a kakvi su možda i neuspesi i ko njih dovodi i da li sami dolaze? Najveće uspehe imamo kod onih ljudi koji su najviše potonuli. I negde odluka o dolasku na lečenje bude njihova. Tu imamo ubedljivo najveće uspehe. Nekako dodirnuli su dno, nemaju više ni snage ni želje za eksperimentima, i ako im ponudiš nešto što je nov sadržaj, što je sadržaj koji će ga onako malo krenuti, nagnati na razmišljanje, oni su nam, da kažem, najbolji saradnici i sa njima imamo najviše uspeha. Najmanje imamo uspeha tamo gde su ljudi neodlučni, pa je pritisak porodice, pa da se zadovolji porodica, pa i porodica u jednom momentu napravi grešku, pa kao ajde dosta je, dokle misliš ti više sedeti u onom selu, vreme ti je da završiš školu, da se ženiš, karijera i tako dalje. Uspeh unazad duže vreme već religijski organizovanih zajednica je mnogo veći nego uspeh medicine. Mi ćemo sad da imamo na Defektološkom fakultetu neku tribinicu gde će se baš pomenuti potreba saradnje između medicine i dobro organizovanih religijskih zajednica. Medicina je tu
da čoveku pomogne, da se detoksikuje i stabilizuje, ali da promeni sistem vrednosti, da promeni loše navike, karakter. Ja sam čuo za lekove koji menjaju čoveku života. Nisam čuo nijedan lek za karakter, jačanje karaktera, ili prosto čovek toliko posrne da i ne želi da, njemu je dovoljno da bude otirač i to je njegov maksimum. A on shvata da je to tek početak, da je to tek izašao na nulu, čak i taj otirač. I kreće da se budi. Ta buđenja umeju da budu tako potresna. Ono što je nekom momku predstavljalo greh, maksimum, pa razmišlja se, pa nisam nikoga ubio i to je to. Kada počinje malo da razmišlja o životu, taj isti momak ispoveda da je jednog dana nekog momka loše pogledao. U smislu nekim drskim pogledom. A samo par mjeseci pre toga jedini greh mu je bio možda ubistvo, ali to nije učinio. Da. Menjaju se okviri moralni, čovjek postaje čovjek. Dobiju i moralne kompase. Baš tako. Da. Čovjek postaje nanovo čovjek u svojoj lepoti, bogolikosti i ono okamenjeno srce polako postaje mekše, prijamčljivije za svakoga. Suština opraštanja, suština zajedničkog saživota je to pravljenje mesta za svoje prijatelje u svom srcu, pa i za svoje neprijatelje u svom srcu. A danas imamo trend da je se potrebno osvetiti, da je potrebno mu doakati, objasniti, jer ništa ne postoji relacija gdje smo se povukli, nego samo se, kaže, priznaje onaj koji je pobedio. Na olimpijadi se priznaje samo zlatna medalja. Da, to je taj takmičarski duh ovog sveta, materialistički. Kako izgleda jedan dan ovdje ili jedna nedelja? Kako se organizujete? Kako kreće satnica? I to? Znači, ustaje se u 6:30, u 5 do 7 skupljaju se ovdje u trpezariji i tu se obavlja molitveno pravilo jutarnje, svi ga otprilike čitaju, oni mlađi koji ne slabije čitaju, nisu naučili ni na te reči koji se izgovaraju tim molitvama, oni se kasnije uključuju. Dodato je tim molitvama još neke molitve vezane upravo za bolest zavisnosti, tropari, neki akatisti za taj dan i tako dalje. I negde oko 20 do 8 ima kafa, im se deli čaj i neka, da kažem, nije to ni doručak, ali neka onako užina. I oni tu negde oko 8 sati kreću na poslušanja. Jedni idu u kuhinju da pripremaju hranu, peku hleb. Dok su imali stoku, bavili su se stokom, stoku su imali do požara pa su morali to prodati. Sređivanje dvorišta, bašta, imamo dole zajedno sa ovim vlasnikom i ove kuće i imanja, imamo zajednički, držimo 2,5 hektara kupine. Dosta često se radi u šumi, jer šporeti za hranu su nam na drva, pomažemo tu ovim domaćinstvima, trudimo se ovo imanje koje nam je taj čovjek izdao da imamo krompir, luk, šargarepu, te potrepštine za kuću, to sadimo, to nam je bašta, nešto malo voća i to otprilike oni rade negdje do 11:30, u 11:30 je ručak. Do 12 imaju manju pauzu i onda nastavljaju da rade iste te poslove, s tim što u to vreme do 4, do kraja radova se sređuje kuća, mokri čvorovi, priprema veš koji će se, kad bude jeftinija struja, puštati da se pere i u 4 sata završavaju rad jednim malim molitvenim pravilom da zahvale Gospodu na tome što je rad bio, što im je dao zaštitu, da se neko ne povredi, što je rad išao dobro, nekada bude to i loše, ali se to molitvom opet zamoli Bog da pomogne da bude to bolje. Kreće u 4:30 kupanje, svi se kupaju po grupama i kad se to završi, negdje oko 5:30 imaju vreme da srede svoj taj prostor, sobe su nam 4-krevetne,
imamo i 2 jednokrevetne za ove starije momke, sređivanje tog svog životnog prostora i u 6:30 je večera. U tom periodu posle kupanja, ako neko ima potrebu za razgovor nasamo, tu sam ja, tu je Denis, tu su ovi stariji momci, 6:30 je večera, posle malo igraju stoni tenis, šah, neko nešto čita, u 7:30 je večernje molitveno pravilo i onda nastavljamo razgovore do 9-10 sati ko hoće i u 10:30 je povečeri. Tako je svakim radnim danom, sem nedelje i crvenog slova. Nedeljom je ustajanje u 8, u 8:30 idemo u crkvu koja je tu u selu na liturgiju. Tu kod tog sveštenika se momci i ispovedaju, oni koji su već malo nešto pročitali, razgovarali sa njim o tome i tako dalje, upoznali svetu tajnu ispovesti i pokajanja i onda se oni u nekim intervalima u dogovoru sa njim pitaju i nas šta misliš da mi nije rano, neki imaju neku želju odjednom sve, pa ta prva ispovest bude malo ovakva, pa malo nekad egzibicionistička, pa ovako. Ali polako, uglavnom, stiče se znanje o tome. Posti se redovno, što po meni ne bi baš moglo da se kaže, sreda, petak se posti i svi ostali dani koje je crkva propisala, kad je bio pogrom na Kosovu i tako dalje, i za Krstovdan i posti se veliki vaskršnji, božićni post, gospodinski i petrovski post. Slavimo ovde u centru Preobraženje, neko od momaka koji izlazi želju da proslavi svoju slavu, isto proslavimo slavu. Uglavnom, dosta je dinamično, imamo tako jednom u 15 dana, nekad i 2 puta u 15 dana, nekad jednom u mesec dana imamo prijeme dolaske novih. Tu malo mora se bude oprezno da ne bi taj jedan nov poljuljao onu zajednicu koja ipak teško se to uklopi. Različiti karakteri, različita oštećenja, dolaze iz različitih sredina, počeo od one socijalne do intelektualne. Ali Bogu hvala, nekako najviše uz Božju pomoć, tu uz neko naše pripomaganje i iskustvo, dobro zajednica funkcioniše. Različiti su, vezano za vreme, različiti su izazivači, da kažem, bolesti zavisnosti. Nekada su to bile kultura, muzika, raznorazni ti hipi pokreti i tako dalje. Sada ljudi postaju zavisnici zbog ogromne ponude. Sada je sasvim normalno da se dečko koji se bavi poljoprivredom uveče kad izađe u grad, pored nekog alkohola uzmi neku psihoaktivnu supstancu. To je sasvim normalno. Jer je ogromna ponuda i pojavljuje se mnogo često u medijima da vi imate čak na komičan način upotrebu marihuane, pa ne znam, Boris Milivojević, kao ajde da popušimo, pa to deluje smešno, pa čitav film Mun je kroz neku drogu provučen, pa je to kao smešno. Mi često imamo ljude koji dolaze mladi, 18-19 godina, sa teškim psihozama, koje je proizvela marihuana. Jedan je koristio samo 3-4 puta. Verovatno ima on neke okidače. A neki su pušili godinama i samo par njih je uspelo da se izvuče. Najveće uspehe imamo sa starim, dobrim heroinskim zavisnicima. Sada je politoksikomanija, kocka. Ne mogu da shvatim da mi svakodnevno se susrećemo sa ljudima koji propadaju porodice zbog kocke, krediti zbog kocke, raznorazni problemi sa kockom, a kocka se reklamira svakodnevno. Nisam ja ništa pametan, ja samo pričam ono što je istina. I, što je najgore, vidimo pre neki dan strahovito zabrinutog Andriju Miloševića, koji kaže, posle ovoga ja nemam što da kažem. Ajde posle ovoga što je se desilo, to je tragedija jedna, koja je samo posljedica svega što smo mi toj deci
pružili i dali, onda, druže, molim te, prestani i da reklamiraš kocku. Kocka je, znači, uzrok bolesti zavisnosti od kocke je kocka. Porodice trpi, društvo trpi, da. Nama ljudi dolaze gde su cifre, da ne spomenem kojih ljudi, kojih branži, po 300-400 hiljada eura. A kako se održavate, kako se finansirate, kako uspevate ovako, da li oni plaćaju svoj boravak ovde, da li kako to funkcioniše? Ovde, u razgovoru i pripremi za dolazak momka, mi kažemo da je nama kao zajednici potrebno 250 eura mesečno da bi mogli momku da obezbedimo sve uslove koji su potrebni. A isto tako, ako nisu spremni za tu cifru ili nisu spremni ni za šta, ne treba da odustanu, neka dođu. Znači, u zadnje vreme smo baš zbog ove obnove prinuđeni ipak da zamolimo nekako ljudi da se snađu za tu cifru, dosta njih je se i snašlo. Ali nikada nikoga nismo odbili, ako je čovjek iskreno rekao ja nemam, ili moje mogućnosti su 10.000 dinara. Imamo, recimo, čovjeka koji je tu za 5.000, imamo čovjeka koji je tu za 30.000 dinara, imamo čovjeka koji je tu za 20.000 dinara. Nemoguće je prosto, ja lično, da verovatno nemam tu dar taj da uspem, da nekako napravim da ovo bude samofinansirajuće ili da neka institucija nas finansira. Moglo bi. Znači vi ste samofinansirajući? Da. Znači novac je najvećim delom, to su ili prilozi bivših štićenika, roditelja bivših štićenika ili momaka koji su već u centru. Znači 250 eura smo mi napravili neku cifru da nam je ona potrebna, ali to nije uslov. Znači svako ko nema može da dođe. Znači on vam kaže vam 15.000 dođe. Paprika. Šta još imate? Pa za sad smo samo papriku, crni luk i paradajz. Pošto nas nešto vreme i nije poslužilo za sađenje, pa... Kolika je bašta? Ovo je samo vaša bašta što I je? ono dole je naše, vidite da je, tu je nekada bio kukuruz dok smo imali kravu pa smo tamo sadili kukuruz. Bilo je prošle godine je bio krompir, ali samo trećina ove bašte.